Ukoliko se epidemiološka situacija stabilizuje, odnosno ako se smanji broj obolelih od koronavirusa i ako se povećava broj vakcinisanih građana, krajem juna prema procenama kriznog štaba biće moguće održavanje masovnih kulturnih događaja. U Pirotu su u poslednjih nedelja, od kako se registruje pad broja obolelih od koronavirusa, organizovane književne večeri. Narodno pozorište Pirot je imalo premijeru predstave Nemam da platim i neću da platim, a prošle nedelje Narodno pozorište Niš gostovalo je sa komadom Ana Karenina. Građani I umetnici i željnicu ličnog kontakta. Nam je prosveta na lekovima, ugostiteljstvo na kisoniku, kultura nam je na respiratoru. I mi to moramo zaista ovaj, da promenimo. Nadam se kada konačno ovaj, brojke i u vakcinaciji i u zaraženim ljudima pokažu da mi možemo da krenemo normalno, mi moramo da počnemo da razvijamo pre svega saradnju između kulturnih ustanova mnogo jaču, onda saradnju sa fizičkim licima, sa građanstvom, sa udruženjima građana, sa drugim ustanovama kulture, da razmenjujemo programe iz drugih gradova, Imamo savršenu praksu, ukoliko se sećate sa Nišvilom, kada se Nišvilo država, oni organizuju ovde koncert, pokušat ćemo to i ove godine. Tokom letnjih meseci Gradska uprava planira da organizuje manifestacije na jednoj od najlepših lokacija u gradu, tvrđevi Momčilov grad. Sada mogu i ekskluzivno vaba da kažem da postoje planovi, da iskoristimo ovog leta tvrđavu u mnogo većem kapacitetu nego do sada. Planiramo da možda imamo nekoliko centralnih događaja u dva, tri, četiri dana, ovaj, kako bismo jednostavno pogodili trenutak kada je epidemiološka situacija je najpovoljnija za to. Da tome dodamo nekoliko dana programa za decu na trgu koji su takođe isto posjećeni ovaj, i dobri i naravno da nastavimo sa književnim večerima u nekoj, kako da kažem, većoj, većoj dinamici. Kulturne događaje i programe potrebno je prilagoditi svim generacijama i različitim ukusima. Kada pitate, a šta je to na otvorenom prostoru, ja mislim da bi tu trebao da bude jedan koncert koji će biti isključivo namenjen mladima, gde ćemo imati od rock'n'rolla, pop muzike, do elektronske kulture, do kasno uveče, da treba da imamo neke ovaj, folklorne, kulturne, ovaj, tradicionalne forme i verovatno neki popularni koncert koji će veći, veći krug ljudi zadovoljiti. Prema procenama kriznog štaba Maturske večeri će najverovatnije biti organizovane širom Srbije. Svadbe na veselje i drugi privatni događaji biće organizovani sa ograničenim brojem ljudi, o čemu će konačnu odluku doniti medicinski deo kriznog štaba. Solić ističe da je neophodno povezati ugostiteljstvo i turizam, jer time programi lokalnih samouprava mogu biti znatno bogatiji i isplativiji.